je školska godina, nekima se završio godišnji odmor. Krenuli smo onako radno, jel da rešeni da završimo treći razred, da ga slistimo, jel tako? Tako je. Da završimo šesti razred i željno čekamo sedmi, osmi, pa srednja škola i sve dalje, lepo. Ali, eto, dođe septembar i onda nam kažu, ajde da se setimo naše kulturne baštine. Mi smo ove godine u okviru manifestacije, za koju treba da znate, da se održava u 50 zemalja Evrope. Nismo mi jedini sad, pa smo se setili kulturne baštine, nego 50 evropskih zemalja obeležavaju sve zajedno sa nama kulturnu baštinu, dane evropske kulturne baštine. I kao i svaki put, muzej se priključi toj manifestaciji i uvek bude neki zanimljiv program. Ako se sećate, imali smo onog našeg viteza u Gradiću, mnogi od vas su bili, a ove godine tema nam je bila kako se mi, eto, uklapamo u to deljenje kultura, u to deljenje energije, razmene kulture koja nas okružuje i gde smo mi tu. Tako da sam ja mislila da je najbolje da mi krenemo od toga šta mi najvrednije u našoj kulturnoj baštini imamo. I šta smo, šesti razred i treći razred, šta smo zaključili da je to? Ćilin. Da je to Ćilin. Tako da su šestaci iz škole Vuk Karadžić uradili svoje ćilime, a onda su i trećaci iz škole Duško Radović odgovorili na to i uradili svoje ćilime. Na zadovoljstvo zaista moje, a verujem i učiteljice Olivere Jovanović, i znam svakako, i nastavnika likovne škole Vuk Karadžić, našeg dragog saradnika Vlade Dončeva. Pošto ima roditelja ovde, baka i tako dalje, vidjet ćete koja je to lepota i koja se tu mašta i energija ispreplete da je prosto kao na pravom ćilimu.